Dobar dan i dobrodošli na YouTube kanal Unija Info. Naš današnji gost je gospodin Nikola Sandulović, predsjednik Republikanske stranke i predsjednik Unije republikanaca Balkana. Dobar dan, gospodine Sandulović. Dobar dan, Katarina. Ja bih, gospodine Sanduloviću, da krenemo od gospodina Milovana Brkića. Gospodin Brkić, saradnik VBA, Vučićev saradnik, njegova potreba da krade vaše informacije, prisvaja kao svoje, a zatim vodi prljavu kampanju protiv vas i Rich TV Newsa. Rich TV News je čak i poslao mail gde ga je pitao koji je njegov problem i konstatovao da je on lažna opozicija diktatora. Pritom je u svom članku Rich TV News upotrebio jedan izraz koji se zove prostitute. To je termin koji se odnosi na novinare i osobe koje govore u glavnim medijima, koji daju pristrasne i unapred određene stavove, koji su obmanjujuće prilagođeni određenom partijskom, finansijskom ili poslovnom programu, zanemarujući tako osnovnu dužnost nepristrasnog izveštavanja o vestima. Ovaj izraz je postao popularan kada je general Kumar, inače ministar spoljnih poslova Indijske unije, počeo da govori o delu medija kao precious u svojim tweetovima. Inače, ovaj termin podrazumeva u prevodu novinarska prostitutka. Pa bih ja htela da vi meni prokomentarišete to. Šta normalan čovjek može da kaže o Milovanu Brkiću? On je juče i danas pustio opet gnusne laži o meni. To će mu biti već 4. tužba za redom. Danas smo već završili i to ja potpisujem, sutra se predaje. Nadam se da neće biti bežanja kao što je radio i sa ostalim ljudima koji su ga tužili. On ima preko 500 tužbi privatnih za ono što je izmišljao, što je radio po nečijem nalogu. Zaista čovjek ima psihičke probleme. Njegov rečnik i njegovo ponašanje je očigledan dokaz o kakvom se čoveku radi. On ovo sve radi po direktivi, to je svima jasno. To je jedna laž da sam ja njega i Pecu Popovića nazvao kriminalcima. Oni nisu kriminalci, oni su novinari u pokušaju i jedan drugo hvale. Ja tebi Vojvodo, ti meni Serdare, i tako pišu te tekstove. Zaista sam bio iznenađen prvo, a posle mi je sve bilo jasno, jer i mi imamo informacije i videli ste da su američki mediji zapravo njega deklarisali kao dugogodišnjeg saradnika UDBE, državne bezbednosti, sadašnje BIA. Tako je. Mada smo mi dobili već ovde informacije da je on između ostalog i saradnik VOA, znači Vojno-obaveštajne agencije, koja ga finansira iz nekih crnih fondova. Videli ste da su se svi unervozili onog momenta kad je Intelligence News dao zvanično svoje saopštenje, da oni mene vide kao budućeg predsjednika Srbije. Zamislite dokle su išli taj primitivizam, da su oni čak pisali da sam ja to i platio. Dobro, to ćemo ući sigurno u taj deo pitanja. Ali što se tiče Milovana Brkića, videli ste da smo mi već imali konsultacije s Amerikom na koji način da reagujemo u prošlim njegovim bljuvotinama i pisanjima i govorima o republikanskoj stranci i meni lično. I oni su napisali ignor. Međutim, sada više ni oni neće da ignorišu, tako da nećemo ni mi ignorisati i pustiti jednog bezličnog čoveka bez imalo skrupula i kućnog vaspitanja, a da ne pričamo o novinarskoj etici, on čovjek nije ni prošao pored novinara, volio bi da imamo koje je njegovo obrazovanje, ko su mu otac i majka, baba i deda i tako dalje. Za razliku od njega, ja mogu da kažem ko je moj pradeda, Toma Sandulović, mi smo školovali Srbiju i školovali smo Mihajla Pupina, poslali smo ga u Ameriku, gradili smo škole, gimnazije ovde. Otac, zna se kom je bio otac na Radio televiziji Jugoslavije, kom je bila majka, generalni sekretar IHT-NCT-a. Zna se ko sam ja i zna se moje deca isto u kojim putem ide, tako da
iluzorno je porediti se i mačovati se sa takvim polusvetom. Moram da iskoristim taj izraz, da budem blag, jer ne mogu sebi da dopustim da pričam njegovim nemuštim jezikom. Ovaj jezik je malo komplikovaniji za njega i treba će mu prevodioc da mu prevede šta sam hteo da kažem. Ali bih se vratio na to, na njegove gnusne laži, da ljudi shvate da je on zaista, mi ćemo i u sudskom procesu koji budemo imali s njim, mi ćemo tražiti odštetu za kaljanje ugleda i tražit ćemo krivičnu odgovornost. I ja ću sada da obećam ovde javno svim gledalcima, našim i pratiocima, da ću se sada zaista baviti Milovanom Brkićem, jer je on prešao sve mere, jer je on deo jedne organizovane, mogu da kažem, kriminalne bande, jer to što oni rade je kriminal, to su krivična dela, koja su zajedničkim snagama blatili moje ime, moje dece, ucenjivali me da platim, da oni ne bi iznosili koje kakve bljuvotine sa raznoraznih skrivenih glasova, kao što je radio Davor Bošković, da sutra idem u policiju da dam dodatna obaveštenja tužiocu, jer je on deo te ekipe. Videli ste i na što je ličio i početak intervjua Milovana Brkića, da on meni preti, da mi on majku majčinu i da on preti, sluša i laže i tako dalje. To je jedna ekipa ljudi. Davor Bošković, Milovan Brkić, Rudić, Saša Rudić, onaj što šiša trave, gde se general Pavković smejao, javno bilo je sad i na televiziji. Zatim Višekuna koji je našao muža u Holandiji, starca od 80 godina i dobio na taj način papire, ne politički azil. Čovek koji je svoje homoseksualne veze gradio i u njihovom tabloidu. Oni neka se pronađu ko je s kim bio i šta je bio, zaista neću da ulazim, ali hoću da kažem koji su to ljudi, taj neki Simar Džepović, taj lokalni prevarant ucviljenih udovica, nekulturan, nevaspitan, mislim šta bih rekao o takvim ljudima. To je ta ekipa i zaista ne možemo da ne pomenemo i tog čuvenog Rajka Svrdlina, koji videli ste da je čovjek bipolarna ličnost i danas je i naša predstavnica za zapadnu Evropu dijaspore, Sandra Kerkez, je otišla drugi put u policiju i prijavili smo kriminalnoj policiji pretnje ubistvom koje on piše u svojim govorima, govori, ali ću ga obavestiti da se javilo i treće lice, ono što je rekao bio treći čovjek. Javio se, to je jedno zaštićeno lice na međunarodnom planu koji hoće da bude svedok. Na koji način je Rajko Svrdlin učestvovao u organizovanju ubistava, pretnji naših građana Srbije koji su morali da pobegnu od njegovih kriminalnih grupacija. Znači, to je ta grupa ljudi, to trebaju građani da znaju, ta grupa ljudi koja na jedan sistematski način učestvuju u blaćenju svakog onoga koga Aleksandar Vučić odredi da mu je ozbiljna opasnost. Videli ste, oni se ne bave ni sa jednim drugim nazovi opozicionarom. Glavna tema sam ja. Što vam je toliko očigledno. To su sve ljudi koji nemaju porodice, ljudi koji su jako sumnjivog moralnih vrednosti, da su bez posla i videli ste čime se sve bave. Ali ja ću sada, pošto naši pratioci i gledalci nas doživljavaju jako ozbiljno, i uopšte naši prijatelji u Americi, ja im se zahvaljujem zato što su stali uz mene na ovaj način i danas sam sa namerom ovu kravatu stavio da pokažem da ja ostajem veran svojim prijateljima koji se zaista zalažu za mene i onako beskrajno mi veruju. Mislim, poverenje steći na američkoj strani nema ništa blanko. Znači, poverenje se stiče godinama. I ja im se zahvaljujem, pogotovo Rich TV Newsu, naravno i Intelligence News takođe, što su stali i što su onako javno izneli da sam ja njihov kandidat za nekog budućeg predsjednika Srbije, što je izazvalo ogromne pometnje ovde.
Pričat ćemo o tome, samo bih želeo da potpuno razotkrijem morbidnost laži Milovana Brkića i onog svega što je iznao. Mi smo sve to snimili, slikali i to će na sudu biti kao dokaz, optužujući akt za njega. A dokaz da je on lagao, ja ću sve to polako da sada prikažem. Videli ste da on u onoj svojoj čuvenoj, ovoj zadnjoj emisiji, stalno pominju da sam ja nekog prevario. Da. Da ja sam uzeo novac od nekog. Neka Đajićka Svetlana koja je prevarila Republikansku stranku i mi smo je tužili. Ja sam je lično tužio za uvrede koje je izgovorila i sad ću je ponovo napisati tužbu jer je učestvovala zajedno u organizovanoj kriminalnoj grupi predvođenoj Davorom Boškovićem, Višekrunom, skrivenim glasom Saše Rudića, Filipa Lončara, sve smo prepoznali, poslali smo glasove na prepoznavanje, gde su napali moje dete koje živi u Splitu, moju ćerku koju je ovde, navodeći da ja seksualno opštim sa svojom ćerkom, da sam ja kriminalac i tako dalje i tako dalje. U jednoj od tih optužbi da ja sam uzeo novac od nekoga. Pa ja opet kažem, gospodo, vi me tužite ako sam uzeo novac od bilo koga od njih. Ako dugujem bilo šta. Pojavljuje se taj čuveni Josip Bogić koji je bio kod nas u stranci, bivši policajac, načelnik, koji je svojevoljno, na njegov predlog, 2016. godine, kada je Republikanska stranka izlazila na parlamentarne izbore, dao Republikanskoj stranci, znači dao 10.000 evra u vrednost i Nadežda Gudelj, samo inicijativno su dali, gde je Bogić uzeo novac od te Nadežde Gudelj, koji inače aktivni policajac, službenik, i uplatio je na račun Republikanske stranke sa svog računa 2 miliona i nešto dinara. Prikazujući kao da je on uplatio, uzeo je i od Nadežde i od svega. Zatim je lažno prijavio da Republikanska stranka mu duguje bez jedne priznanice, bez jedne menice, bez ičega. I jureći svoje veze, one komunističke, taj sudija je presudio kao da Republikanska stranka treba da mu vrati nešto. Međutim, apelacioni sud, vidim da ljudi rade svoj posao, da ima poštenih ljudi, je poništio tu presudu. Ta presuda je poništena 25.11.2020. godine. Evo, da se vidi ovde. To je ono što se, oni se služe nečim da ja dugujem. I u ovoj presudi piše da se ukida presuda Prvog osnovnog suda, u kome Republikanska stranka treba da vrati Josipu Bogiću, ne Nikola Sandulić. Ne pominje se nigde Nikola Sandulić. Šta radi Nadežda Gudelj u dogovoru sa Josipom Bogićem? Josip Bogić tuži Republikansku stranku za 20.000 evra protiv vrednost u dinarima, a Nadežda Gudelj tuži mene posebno, izmišljajući datum neki da je bila kod mene kući, da meni ona dala posebno 10.000. Zamislite, navodeći svedoke svoje, koji sad već u parničnom postupku dolaze i kažu nije tačno, mi nismo bili tu. Ni ta Slavica Živanović, ni taj Miodrag Savić su već dali izjave da... Ona ih je navela kao svoje svedoke. Zamislite taj bezobrazluk. Pokušavajući da mene prikažu da ja uzijam novac od nekog. Pojavljaju se neka dugovanja, oni pričaju od tog Bele Molnara, čoveka koji je, kada se osnivala stranka Mađarske manjine, zbog njega smo i osnovali na taj način, platio 300 potpisa svojih koje je dao iz svoje izborne jedinice. 300 potpisa, po 50 dinara. Platio svoje i imao mesto podpredsednika. Pa koliko je to novca? Ko on platio stranci, ne meni. Oni su rekli da... Koliko je to novca? Po 50 dinara, koliko je to? 150 dinara, je li tako? Da. Šta da vam kažem? Šta reći? Kakve izmišljotine čime se služi? Pa što me ne tuži taj Bela Molnar? Evo, prošlo je 5 godina. Da je on meni dao bilo kakav din. Zatim se pojavio taj Peđa Petronijević, koji je iz Kruševca, koji pominju da je on neki novac dao za mene. Taj Peđa Petronijević je prodao dobijene glasove Republikanske stranke u Kruševcu, jer ih nije prijavio kao manjinsku stranku, gde smo trebali da uđemo. Uzeo
novac za tako nešto. Peđa Petronijević je izbačen iz stranke zato što je pretukao čoveka koji ga je doveo u stranku. Prijatelja školskog od moje supruge Bojane. Zašto ga je pretukao? Zato što mu je davao novac na kamatu. I prebio je čoveka koji je došao ovde, prijavio ga, tetka mu radila u sudu. Jedva je to zaustavljeno da ne bi bila sramota Republikanske stranke, ali pošto već tako pričaju, onda da se zna. Izbacili smo ga zbog toga i zato što je u njegovom stanu pronađena droga, marihuana. I mi smo tog čoveka izbacili iz stranke. Kao i tu Svetlanu Đajić u osnivanju Republikanske stranke dok je bio Cvijan. Naravno, Peđa Petronijević je otišao, gde će da ide nego svaka ptica svome jatu, otišao je kod Vuka Jeremića. Vuku Jeremiću je dobar čovjek koji zelenaši i bije ljude i u čijem stanu se nalazi droga. Kod nas takvi ljudi nemaju mesta. Josip Bogić, kao i Nadežda Gude, su bili ubačeni elementi u Republikansku stranku da se Republikanska stranka rasturi. I to je upravo Bogić pokušao, zajedno sa Jasminkom, sa Peđom Petronijević, sa Miodragom Savićem, da rasture Republikansku stranku. Naravno da smo ih izbacili. Zamislite koliko puta je probao da Aleksandar Vučić ubaci elemente i da razbiju stranku iznutra. Kad bih je nabrajao, misija bi trajala 3 sata. Ali šta hoću kažem? Znači, to je prvo osnovna laž, čime se služi volšebni ljubavnik Aleksandra Vučića, Višekruna, i njegov mentor Milovan Brkić. Znači, ta presuda da Republikanska stranka nekome duguje je poništena. I proces ide iz početka, a Josip Bogić će odgovarati krivično za to što je naveo da Republikanska stranka duguje nešto što ne duguje. Ja sam insistirao da se vrati taj novac na svim skupovima Republikanske stranke, jer me je čovek ucenjivao. Bio je drugi na listi i gurao je svog sina za listu na parlamentarnim izborima 2016. Ja ne želim niko da ucenjuje Republikansku stranku. Iako je to bilo donacija. To nije bila pozajmica, jer bi postojao ugovor o pozajmici, jer ne mogu ja da primim ugovor o pozajmici, nego prima stranka. Drugo, ja novac nisam dizao, ovlašćeno lice je dizalo novac, Nikola Jelikić, koji sutradan bez znanja mogu otići digao jedan izvesnu količinu novca. Ali to više nije pitanje mene, vidjet ćemo sad šta će on reći, pa ćemo mi onda da raspravimo te stvari. Ali mi smo pokrenuli krivičnu prijavu. Znači, laž, to je prva laž Milovana Brkića. Znači, ne postoji nikako dugovanje. Druga laž, pogledajte, to nije samo jedan papir, to ima i obrazloženje zašto je presuda pala. Ono što je vrlo bitno, ona druga stavka, vi ste videli da su oni izjavili da, zamislite dok li idete bezobrazlog, da kuća u kojoj ja živim, da sam ja vlasnik 14 kvadrata. Da. Zamislite morbidnost, šta je Milovan Brkić izjavio zato što je to Rajko Svrdlin, misleći da je u Nemačkoj može da priča svašta i da će izbeći odgovornost. Ja sam mu danas pokazao da neće izbeći odgovornost. Da su izmislili da imam 14 kvadrata u ovoj kući. A ja sam vlasnik zemljišta i vlasnik kuće. 1/1. Evo ga katastarski list. Oni su prikazali jedan deo katastarskog lista gde ja imam pomoćni objekat koji između ostalog sam dao na legalizaciju, a nisam teo da Stajiću platim mito, nego ćemo sada čekamo redno što bi se meni žurilo, gde sam vlasnik i zemljišta i kuće svoje. Nije vlasnik Ružica Đinđić. To je Šešeljeva priča, davno, još dok je Zoran bio živ. Pokušavali su kako Zorana da ispreljaju. Da ne bih ja pokazivao samo ovo prazno. Evo ima ovde, zna se kako ide. Izvinjam se. Evo ga, jedan od listova, B list, vi znate, bavili ste se vaš suprug. Evo da građani pogledaju. Ovde lepo piše ko je vlasnik kuće i zemljišta. Ovde piše lepo Nikola Sandulović. Ne piše Ružica Đinđić. I piše lepo vrsta prava, svojina, oblik svojine privatno.
Obim udela 1/1. Znači, nema tereta, nema ničega. Nikola Sandulović je vlasnik porodične kuće u ulici Drinička 1 punih 21 godinu. I ja molim sve one koji sumnjaju i sve naše pratioce, republikance, slobodno katastar pozovete opštinu Savski Venac, koliki je moj godišnji porez koji treba da plaćam na zemljište i na kuću. Znači, Milovane Brkiću, znači, 2 laži ogromne, da ja dugujem nekom novac, odgovarat ćeš za to, i da kuća nije moja, da je od Ružića Đinđić i da od nekih trećih lica stečena nekim kriminalom, kao što je onaj, taj bolesni čovek iz Nemačke pričao, je, evo, dokaz. Kod mene uvek ide dokaz. Znači, i to je, Milovane Brkiću, jedna od tvojih laži. To što Milovan Brkić danas prikazuje automobil moj, pa valjda je normalno u 21. veku da ja imam svoj automobil, koji više ni nemam. To je automobil koji je bio 15 godina star, Katarina. To što je on lep i što sam ja to čuo, pa to je zahvaljujući mene, sam kulturan čovjek, fin čovjek, obrazovan čovjek, obrijan, ne on, prljav, neugledan, ne razumete ga šta priča, kao da ima čarap u ustima. Ne znamo pod kojim je uticajem čega, da li su to narkotici, da li je to alkohol, ja to neću da ulazim u to. Mi ćemo tražiti njegovo psihičko veštačenje, koliko on sposoban da odgovori na sva pitanja koje budemo imali. Znači, to je jedna laž. Sećate se da je rekao, on će napraviti dosije o meni. I videli ste sada u prepisci, i tu imamo dokaz, on je odgovorio Rich TV Newsu, odgovorio u privatnom mailu gde su ga oni opomenuli šta radi, na koji način, zašto oni mene protežiraju, jer sam ja lice iz kriminogene sredine. A ja ponovo, po 3. put, i svaki put tako kao Aleksandar Vučić, ovo ovde, kao što vidite, da pojednostavim, ovo je sektor za analitiku, telekomunikacije i informacijone tehnologije. Gde smo mi dobili, naravno, Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde smo dobili uverenje da sam ja neosuđivano lice. Sad ja pitam, kako sam ja to lice iz kriminogene sredine, ne vodi se nijedne krivični postupci protiv mene i nemam veze sa bilo kakvim osudama. Šta sad? I tu si, Milovane Brkiću, napravio kiks i za to ćeš da odgovoriš. Za svaku posebnu uvredu, posebno ćeš da odgovoriš. Ja ću te naučiti redu i vaspitanju kućnom. Verovatno nemaš, jer vidim da želiš da se vratiš u planinu, već pričaš okolo, da jedva čekaš da porodiš se vratiš u planinu. Verovatno dakle si došao, da se vratiš u svoje prirodno okruženje. Što mislim onim mumlanjem da ti je to i pravo mesto. Nije tebi mesto u civilizovanom svetu, jer praviš nered, uzbunjuješ narod, lažeš narod, dezavuišeš istinu, optužuješ nevine ljude, da su ubice, da su kriminalci, da su lažovi, homoseksualci i tako dalje. A prikrivaš zapravo sve svoje anomalije koje imaš. Jer normalan čovjek ne može tako se ponaša. Niko ko je normalan nema preko 500 prijava, tužbi. I nikad ne odgovara. Zamislite dokle je to otišlo. Da ne bude da smo mimo išli Rajka Svrdlina, koji je deo te ekipe, ja sam se obratio, ove fotokopija, pisma koje je otišlo, danas ponovo je na stolu u policiji u Nemačkoj. I ovo pismo zajedno sa prijavom je otišlo za Essen. Iz Essena ide za Nürnberg. I naš predstavnik za zapadnu Evropu, gospođa Sandra Kekers, je uradila fantastično svoj posao. Izvala me iz stanice policije da dam svoje privatne podatke koji će ući dalje u postupak koji se vodi protiv Svrdlina. To je ta ekipa koja širi laži, bezumne laži. I ja sam sada prinuđen od svih problema i očekivanja građana koje imam, prinuđen sam, jer vidite, ako ćutite jedan put, 2 put, 3 put, nenormalna osoba to shvata kao da se vi bojite ili da nemate odgovor na takve optužbe. Za mene je poniženje da sam ušao u ovo blatište. Ali sam dužan da objasnim svim našim pratiocima i našim simpatizerima i našim prijateljima u Americi, koji su bezrezervno stali iza mene. I ja im se zahvaljujem još jedan put ovom prilikom.
Ali hoću da znaju da imaju puno srce, čisto srce, su stali iza pravog i poštenog čoveka. Jer ja sam samo u Srbiji kriminalac, narkodiler i čovek koji nema školu, koji nema obrazovanje, nema ništa, nemam ni kuću, nemam ništa. Imate 14 kvadrata. 14 kvadrata. Zamislite, piše lepo tamo, kad bi neko znao da postoje listovi nepokretnosti, pa opisuju koji je objekat. 14 kvadrata je dodatni objekat za moje ptice. Ja to ne držim u balkanskim tarabama, kao što on ima nazive, nego sazidam objekat, volim svoje ptice. Čuvam te životinje kako treba, da uživaju. Znači, 14 kvadrata je objekat za vaše... To je dodatni objekat koji je... A 850 kvadrata je vaše vlasništvo kuće. Tako je, moje vlasništvo kuće, gde sam dogradio određene stvari, ali evo da ne budemo da je i to neistina. Vi znate dobro, evo ga projekat izvedenog stanja. Šta piše ovde? Projekat je... Ko je vlasnik? Nikola Sandulić, Beograd, Drinička 1. Evo, mogu ovde da gledalci pogledaju. I taj projekat izvedenog stanja, onog što po pravilu, koliko imam placa, toka je mogućnost gradnje, znate i sami kako ide, zauzetosti, da sam ja daleko ispod maksimuma koje mogu, s obzirom da imam 13 ari. Mog placa, vlasništvo moje. Već 21 godinu. Da, i onda sam predao, kao pošten građanin, normalni građanin, predao sam da legalizujem i te dodatne kvadrate koje sam napravio. Pre 21 godinu. Mislim, hoću da kažem, Katarina, kolika je to jedna uigrana ekipa. Ljudi koji su sklonjeni iz republikanske stranke jer su bili sa zadatkom tu. Slušam opet Milovana Brkića priča o nekome Aleksandru Višnjiću iz Niša. Aleksandar Višnjić i Cvijan su bili prijatelji. Gospođa Dragana iz Jula je sa Cvijanom bila prijatelj. Višnjić je bio sa Cvijanom prijatelj. Višekona je bio sa Cvijanom prijatelj. To nisu moji prijatelji bili. To ih je Cvijan doveo. Cvijan je platio 5.000 evra u hotelu gde smo bili u Nišu. Njegov otac Aleksandra, doktor, ja i Cvijan, 5.000 evra, da izvrši preregistraciju reformističke stranke u republikansku partiju. I Cvijan te papire nije dao u kompletnu. I nikad nije osnovana republikanska partija. Cvijan je napustio, uzeo novac i otišao. Ja sam osnovao republikansku stranku, a ne partiju. To su stvari koje ljudi ne znaju, a oni pričaju gluposti. Pazite, Svetlana Đajić, koji će ponovo dobiti prijavu zato što je pojedine ljude, tu jednu devojku, finu, normalnu, i tog Darka koji nije, oni nisu ni članovi, ni ništa, nazvali ih i hrvatskim špijunima koji su bili u stranci. Zamislite koliko morate budete bolesni. Žena koja je promenila 7-8 stranaka tamo. I gospodin Dragan Šašić iz Zrenjanina dobro zna zbog čega ona je izbačena. I koliko sam je puta poslao ja svoj novac da preživi. Jer nije imala hleba kući da jede. Plakala mi je tu na konferencijama za štampu. Postoje svedoci, postoje video zapise. Hoću vam kažem, Katarina, ovo je jedna uigrana ekipa. Normalno predvođena, rekao sam vam, ko je sada tu, to je kolovođe Milovan Brkić, sad se na kraju videlo, odmah do Mali je taj Višekuna koji se udao, našao je muža u Holandiji, starca od 80 godina, i naravno taj Davor Bošković. Niko, ko žive ko pustinjaci. Nema dece, nema žene, i to su ljudi koji komentarišu mene. To su ljudi koji komentarišu mene, koji idu od sobe do sobe i nemaju ništa. Zar može bilo ko normalan kad pogleda Milovana Brkića da veruje šta čovjek priča? Pogledajte mu samo kako izgleda, kako se oblači, na šta liči. Pogledajte mu rečnik. Da ne pričamo to što on krade informacije
što Mešetar izigrao novinar. Koji je on novinar? Gospodo, novinari su bili ljudi visoko obrazovani. Obično su završavali fakultet političkih nauka, da ga ja naučim. Šta je to? Išli su kod logopeda. Da ih neko nauči pravopisu, izražavanju. Nije bez veze Američka obaveštajna agencija dala onakav opis Milovana Brkića kao dugogodišnjeg saradnika DB-a, državne bezbednosti, to jest UDBE, to jest BIA. I da li građani Srbije zaista misle da je on opozicija koja može da štampa u Crnoj Gori svoj šund od novina, ono je šund, ono je Sodoma i Gomora, uopšte ko dozvoljava to? Pljujući Mila Đukanovića tamo i nikakav problem nije. Zatim dolazi na granicu gde je Aleksandar Vučić i Kokeza glavni na granici Srbije. Prolaze sa kamionima, on umeđu vremenu preti ubistvom Aleksandru Vučiću, naziva ga ovakvim, onakvim, i niko ne uzme jedan list zabrana u unošenje tog materijala. Da li neko normalno može da poveruje to? Da li neko i ole normalno može da poveruje to? Naravno da ne može. Drugo, videli ste šta su Amerikanci postavili pitanje. Da li se neko pita kako je to baš Milovan Brkić dobio obdukciju o Vladimiru Cvijanu? Da on iznese taj podatak. Da ne pričamo da je Višekruna, znači policija treba da se usmeri na Đorđe Višekrunu koji je godinama unazad pričao da se viđao sa Cvijanom po Švajcarskoj i da je Cvijan ubijen. Da ne pričamo da oboje su bili skloni nekim drugim stvarima. Mislim, zabranjenim. I stimulativnim i moralnim. Milovan Brkić nije naučio jednu stvar iz onoga kako je Aleksandar Vučić prošao sa mnom. Ja nisam neko koga možeš da diraš i da prođeš tek tako. Šalili smo se. Sad sam mu obećao, sad ću se baviti sa njim. I apelujem na sve republikance, sve naše simpatizere, prijatelje, da razotkrijemo Milovana Brkića sad do kraja. Jer videli ste, sad sam sve dokaz dao, sve što iznese je bolesna laž. Znači, bolesna laž. Neću da ulazim zašto su mu oblačili suknjicu i držali ga u šahtu. Nećemo da ulazimo u to. Mislite na Surčinski klan? Pa, svakakve priče sam ja čuo bio. Pominjalo se tu neka i devojčica od 11 godina. Zašto baš suknjicu da mu obuku? A tako? Da. Ima tu svega. Da ne pričamo o njegovim saradnicima koje policija hapsi kući i nalaze ga u krevetu sa 15-godišnjim dečakom. Jer su to ljudi koji su merodavni da reprezentuju Srbiji istinu. Ko iole normalan može da veruje bilo čemu onome što je napisano tamo. On samo prikuplja informacije, se bavi rekla kazala. A nisu ga optužili za pedofiliju? Pa ne znam šta će se desiti. Republikanska stranka na čelu sa mnom će se baviti sa njim. Bavit ćemo se ozbiljno s njim. I naravno zajedno sa međunarodnom zajednicom, pogotovo sa Američkom obaveštajnom službom, jer on je prešao sve mere dobrog ukusa. On optužuje Ameriku za sve i svašta. On se poziva na neimenovani izvor u američkoj ambasadi, lažući da je američka ambasada bilo što uradila. Predstavljujući se da sam ja, i opet neki su je njegov portal, da sam se ja obraćao američkoj ambasadi i da se ja hvalim da sam išao tamo. Niti sam išao, niti sam se bilo gde oglasio na tu temu, niti imam nameru da idem. Ja sam se obratio pismenim putem ambasadoru Godfriju po pitanju ubistva Vladimira Cvijana. Ceo kontakt pismeni koji sam ja imao s ambasadom. Šta ja imam s ambasadom? Šta ja imam s ambasadom? Znate, to su sve laži, monstruozne laži, što vam govori da ide iz komunističke kuhinje državne bezbednosti.
Ljude su optuživali, slali su na goli otak, otimali su im fabrike, kuće, ženu, decu, imanja. To dan današnje ne vraćaju. Sa tim lažnim pričama. Katarina, to je ozbiljan sistem. Zašto su se uplašili toliko te pozitivne propagande da Amerika prvi put na taj način želi nekog da podrži? Ako su govorili da je Rich TV News fake, što je glupost, ljudi imaju u toliko zemalja svoje glasilo. Pa Intelligence News nije fake, tamo piše obratite se FBI-u za sve informacije koje imate o Aleksandru Vučiću. I oni su rekli, propagirali i aludirali da sam ja taj koji bi sutra mogao da predstavim Srbiju na pravi način. Jer videli ste da me Amerika gleda kao garant mira i stabilnosti u Srbiji. Naravno, to se podrazumeva u regionu. Kome je zasmetalo, u čemu je taj strah toliki? Pa između ostalog, ja sam obećao otvaranje dosija svih saradnika UDBE, u kojima je i Milovan Brkić, i Vuk Drašković, i Vojislav Šešelj, i Boris Tadić, i da ne nabrajam sve sad dalje. Svi ti koji su ovde zamajavali 30 godina srpski narod. Jer ja sam rekao otvoreno, ja ću se obračunati politički i pravosudnim organima sa komunizmom u Srbiji. Jednom za uvek. I to je problem. Videli ste Amerika kako odgovorila Brkiću. Pa vi imate svog kandidata, propagirajte svog kandidata. Što se vi bavite našim kandidatom? Što je to zasmetalo Brkiću? Što je zasmetalo, vidim da je zasmetalo i nekim drugima, koji ne sme da mi ime izgovori, a neću ja njihovo da izgovorim, da im ne dam na značaju. Ti koji propagiraju, misle da se to tako menja vlast i da se to 15 dana jedan, 15 dana drugi. Pa pustite čoveka, treba mu vreme da uradi neke stvari, jer ovdje ima toliko posla u Srbiji. Što su se svi uzmuvali odjedanput? Su se uzmuvali zato što Amerika je rekla decidno. Nikola Sandulović da, ne Jeremić, ne Đilas. Ja bih sada i pročitala taj deo članka Rich TV Newsa koji su poslali, odnosno danas objavili. U Srbiji nema prave opozicije diktatoru, jer se samo jedan čovek odupire režimu, a taj čovek se zove Nikola Sandulović, koga vidimo kao sledećeg predsjednika Srbije. Nikola Sandulović je zatvorio zločinački Vučićev režim zbog kritikovanja kineske ideologije. Ne Đilas, ne Jeremić, ali Sandulović će biti sledeći predsjednik Srbije. Upozorenje od strane novinarske prostitutke. Ponavljamo. Inicijale? M.B. Ponavljamo, celokupna opozicija u Srbiji je lažna i kontroliše srpska tajna služba BIA, uključujući gotovo sve srpske TV kanale i alternativne YouTube kanale. To je tužna istina. Jedina prava alternativa režimu Aleksandra Vučića je Nikola Sandulović. Postoji srpska novinarska prostitutka M.B. koja napada Rich TV News Network zbog podrške koju dajemo Nikoli Sanduloviću. Prema našim informacijama, beskrupulozni MB je agent UDBE, ali ovo su strogo poverljive informacije, ne govorite nikome. Nije li čudna slučajnost što je slučaj Cvijan otkrio MB? Vladimiru Lenjinu se često pripisuje sledeći citat. Najbolji način da kontrolišete opoziciju je da je sami vodite. Lenjin govori o marionetskim pokretima, lažnoj opoziciji, što uključuje lažne novinare, aktiviste i lažne opozicione političare. Svako ko izveštava o zločinama Vučićevog režima, ova lažna srpska opozicija napada i označava kao lažno. Gde su bili svi ti takozvani srpski novinari kada je policija MUP-a Republike Srpske kidnapovala, silovala Davida Dragičevića, a potom zverski ubila? Zašto se tada nisu oglasili? Gde su bili ti ljudi duge 3 godine nakon ubistva Vladimira Cvijana? Zašto ne istražuju ubistvo Olivera Ivanovića? Zašto? Jer ih sve, bez izuzetka, finansira zločinački Vučićev režim, a posao im je da namame građane Srbije na pogrešan kolosek.
Oni su gomila zločinaca. Prvo su izdali Jugoslaviju, a sada izdaju Srbiju. To se odnosi na siromašne Vučićeve botove, gomilu nezaposlenih kriminalaca, nepismenih ljudi koji zarade nekoliko centi po kliku i sve znaju. Ali svaka, ja se izvinjam građanima, kurva koja zarađuje na ulici da bi prehranila porodicu, ima više pristojnosti od ovih srpskih zločinaca koji sebe nazivaju opozicionim novinarima, ali su pristalice Aleksandra Vučića. Komentar? Komentar, šta reći? Nemojte da zaboravimo samo jednu činjenicu koja je otrežnjujuća, a to je da je upravo Milovan Brkić bio taj koji je propagirao i agitovao za Aleksandra Vučića. Upravo onako kao što Amerika agituje za mene. Pa ja mislim da je razlika ogromna. Ali šta vam to govori? Da, on je tada štampao vanredno izdanje. On je gurao se u svaku tu vlast, očekujući da će to biti povratno. Finansijski, naravno. Međutim, verovatno Aleksandar Vučić je dobro znao ko je Milovan Brkić. Znaju se oni. Oboje su saradnici. Ali mu je koristan, morate se složiti. Tako je, ali ja Katarina, moram da priznam da sam mnogo zadovoljniji što jedan saradnik službe, koji je dobio stan od Slobodana Miloševića, zato što je uništavao pojedine ministre lažima. Znači, on je prvi put Milovana Brkića. Što on piše loše o meni, to je dokaz da ja ne pripadam tom sistemu. On je pisao dobro Vučiću i vidite kako se to vratilo u Srbiji. On je zagovornik ovog zla. Jer Vučić mora da ima kontrolisanu opoziciju. Milovan Brkića možete kupi ko hoće, šta hoće. Kao i sve te nazovi novinare. Za 50 evra uništavaju ljudima život, što ću ja promeniti dolaskom na vlast. Kao na zapadu. Mislite zakon o kleveti? Apsolutno. Ne ove neke minimalne kazne kao što ima. Vidjet ćete kao što u Americi. Vidjeli ste, milionske kazne su. Nema više, uništate finansijski. Za laž. Za istinu, ne može niko te pipne. Ne sme da fali dlaka z glave svakom novinaru koji iznese istinu. Ali dobro razmisli pre nego što dobro će da razmisli. A neko jedna Ljiljana Smajlović koja je pisala gadosti o meni pa je bežala 6 godina se nije pojavila na sudu. I sud je to prikrivo sa svojim komunističkim vezama. Neki lopušina i tako dalje. Oni misle da sam ja zaboravio. Ne, nisam zaboravio. Ja sam čovjek koji pamtim i koji hoću da sprovedem pravdu. Da se iznivelišemo. Zato i taj strah toliko prisutan. Ogroman je strah. Opravdan strah. Katarina, vi ste me upoznali kao jedna moja najbliža saradnica. Da. I vi znate kako ja razmišljam i kako delujem. I ono što mislim, to i kažem. Ono što kažem, to i uradim. Ne postoji modus da se oni izvuku od odgovornosti svoje. Ne postoji. Jednostavno ne postoji. Ako sam rekao da ću promeniti sve i promeniti sistem, onda je to tako. Ali bih se nadovezao na tu činjenicu da su svi mediji alternativni pod pritiskom. Ja bih izdvojio jedan alternativni medij. To je Naša borba. Ja ne poznajem ljude, opet će neko reći kao što su pričali da ja poznajem ljude iz Rič TV i da plaćam, da je to moj. Zamislite taj primitivizam, neobaveštenost. Šta hoće kažem? Taj portal, videli ste, oni su jasno i glasno napisali ko je prvi izneo podatke uopšte o velikom resetu i o svemu. Uvek iznese onako kako jeste. Nikad ne navija ni jednu stranu. Jednostavno čovjek ide... Objektivno novinarstvo. Objektivno novinarstvo ide sredinom puta. Ne gleda ni levo ni desno. I mislim da ako budu nastavili tako da rade, da će oni zaista izbiti na prvo mesto. Ne ovo Balkanska tarava. Pa da, oni su pod kontrolom. Info i ove, mislim, zaista je to, i Srbin Info i ovo sve, to je toliko očigledno i toliko... Slavija Info. Mislim, Slavija Info mene su razočarali, jednostavno, jer ja Ljubu sam, bukvalno sam ga uveo da bude novinar. Prvi intervju je radio sa mnom, rekao sam mu kako da radi da se oslobodi te treme. Evo neka kaže da li lažem. I drago mi je što se osamostalio. Ali mi nije drago, nisam očekivao da će pasti pod uticaj
nekog Srbin Info i te ekipe, iluzorne ekipe koja ide i vucara narod po ulicama da igraju kolo. Vuče na pogrešan kolosek, ovo što su konstatovali... Ne mogu da kažem da je on kupljen, nije, on ne deluje mi da je tako. Ne, ja govorim da vuku na pogrešan kolosek. Da, jednostavno, da li iz neiskustva, jer on nema novinarsko iskustvo, on je tek zakoračio u novinarstvo. Godine su ispred njega. Nema lošu dušu, nema loše stavove, naše dete, beogradsko dete, i ima manire neke, ali njegov izbor, ali neću da ulazim u to. Ono što mene, onako, moram da izdvojim. Dragan Filipović je jedna druga priča od svih drugih alternativnih novina. On je platio skupo svoje izveštavanje. On je potpuno nezavistan, on ne navija ni levo ni desno, on je veliki patriota, nacionalista i on to ne krije. Ali nekako mi se najobjektivnije čini naša borba. Ne poznajem, kažem, ljude uopšte, ali nekako mi se to čini najobjektivnije. A što se tiče Rich TV Newsa, zašto stalno se oni pominju tu? I hoću da građani Srbije znaju jednu stvar. Rich TV News su prvi od svih novina i portala, i alternativnih, i većih, pisali o tome ko je Aleksandar Vučić i šta se dešava. Prvi su se usudili. Pokazali su i pružili su ruku prijateljstva Srbiji i srpskom narodu, i intelektualnom narodu, ne nacionalistima, šovinistima, s jednim objektivnim izveštavanjem. Ja sam se svojim političkim delovanjem odvojio od jedne mase koja je bila ista i dobio tu pažnju. Znate, 8 godina sam ja na političkoj sceni i čuo sam se sa mojim prijateljem koji mi je rekao: Nikola, ti si jedini srpski političar koji internacionalno izazivaš pažnju. Sad sam se setio još jedne bljuvotine onoga mučenog Redžepovića koji se vuče po tuđim stanovima i ovoga Milovana Brkića, gde su izjavili, ovaj je Redžepović koliko on nepismen čovjek, kaže, Sadulović se vidio sa Kristoferom Vokerom. Da, u vašoj kući. Da, a Milovan Brkić, kaže, sa Vilijamom Vokerom, kaže, u njegovoj kući. Koliko oni su, neko da ih uputi, Vilijam Voker ne može da uđe u Srbiju. Njemu je zabranjen ulazak u Srbiju. Zato što su komunisti njega označili kao objektivnu opasnost koja će da razotkrije sve njihove zločine. I ne daju mu da uđu, a ne pokreću nijedan postupak protiv njega. Zamislite dokle ide laž, morbidna laž. Mi se uopšte nismo sreli u Beogradu. U vašoj kući. Mislim, to je takva glupost. Hoću vam kažem dokle idu. Molim vas, ljudi, otarasite se primitivaca. Vuku vas u isto blato 30 godina. Šta se desilo? Zašto građani Srbije treba da obrate pažnju na Rich TV News? Da ne bude sad reklama, ali ja sam jako objektivan. To je ozbiljna grupacija ljudi, novinara i profesionalaca koji se bave celokupnom bezbednošću Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. I zamislite da neko može da, moram kažem, napiše, izjavi takvu glupost da je Milovan Brkić njih proveravao u američkoj ambasadi. Pa dobro, ajde Milovane Brkiću, kaži kod koga si proveravao. Koji to je neimenovani izvor? Ajde reci koji. Neka se američka ambasada oglasi i da kaže da je Rich TV News đubre, kako su napisali ti fake portali Aleksandra Vučića. Da, i zašto se bave uopšte ako su oni nebitni, ako niko nije čuo? Pa da, zašto se bave? Zašto im pridaju toliko važnje? I zašto, šta briga Brkića koga oni podržavaju i što mene podržavaju? Ali šta hoću da kažem? Građani Srbije treba da znate. Cela ova priča koja se pokrenula kasnije, kroz Evropsku uniju, kroz pisanje svih medija u Evropi, Nemačke, Francije, State Department što je davio, onda izveštaj Evropske unije o kršenju prava. Freedom House je potekao od inicijative Rich TV Newsa. Kasnije se pojavilo Intelligent News. Znači, Rich TV News je pokretačka snaga.
novog života, demokratije, budućnosti u Srbiji koji vam daju ovako na tacni. Ne traže vam ništa. Da li ćete dozvoliti da prokockate takvu šansu sa takvim ljudima zbog mediokriteta službenika i podanika BIA, državne bezbednosti, kao što je jedan Milovan Brkić i ostali Rajko, Višekruna i da ne imenujem Rudiće i neke volšebne tipove. Dajte, molim vas, pa morate da shvatite, građani Srbije, pa ja ne vapim za tim. Pa nije moj životni cilj da sedem na predsjedničkom mestu u tuđu fotelju i da mi vi pljeskate i da mi se divite. Pa ja znam šta trebam da preuzmem na sebe, kakvu odgovornost, kakva muka me čeka. Ali zato normalan svet u Americi, već u Evropi, me zaista vide kao odgovornog čoveka, jer vide da ja nisam lakomislen čovek za novac, za vlast, da bi to došao do nečega što nisam imao u životu. Dokle se oni bave, čime se bave. Znači, građani Srbije, ti mediji su glavni pokretač svega ovog što se sada desilo. Eto koliko su oni nebitni. Washington Post je pisao o meni. New York Times. New York Times je isto pisao. Preuzeli su, od njih su preuzeli tekstove. Pa kako ako su oni nebitni? Ako su oni niko i ništa? Ja im se zahvaljujem ponovo ovim putem. I u zahvalnost reakcije na razotkrivanje Milovana Brkića i teksta koji su objavili ko je on, šta je on, za koga radi sve. Danas sam u zahvalnost mojim prijateljima u Americi. Namerno sam obukao ovu kravatu svim mojima što samo veličaju Rusiju i Kinu i Tursku. I ko je ovde taj koji treba da kaže pa ne može da veličate Ameriku, mora veličate Rusiju i Kinu ili Tursku. Pa pola Sandžaka dole voli Tursku, je li tako? Pa ko ih je osudio zbog toga? Ko ih osuđuje zbog toga? Niko. Narod je ovde zaluđen Kinezima, ovi oko Vučića veličaju Kineze, šetaju se policajci kineski, pljačkaju ovde, zagadiše pola Srbije. I ko ih optužuje zbog toga? Niko. Veličate Putina, ruske zastave, ruske pesme, oni zavetnici, onaj nesretni Miša Vacić i oni sve. I to je u redu. A kad neko kaže volim Ameriku, volim taj način života, to nije u redu, to nije dozvoljeno. Ko je taj? Ja kažem ja volim američki način razmišljanja, života, standarda i težim ka tome. Težim ka tome da dobijete svoje prava, da ne može nijedan novinar sutra da vas izvređa i da ne odgovara. Ne može. Ne može nijedan policajac da vas ucenjuje, da vam uzima mito, a da ne odgovara. I tako dalje, da ne ulazim. Zato sam danas i onako sa zadovoljstvom stavio kravatu i poslao jednu jasnu poruku našim prijateljima. Hvala. US Intelligence News, komentari. Da vi stojite iza tog sajta, da je sajt fake, da ga plaćate, da je to sajt i desnice, odnosno republikanaca, i onda samim tim konstatuju da ste vi povezani sa republikancima Amerike. Prethodno su pričali da niste povezani. I molim vas da objasnite građanima Srbije o čemu je reč. Zašto ovako prljava kampanja? Pa naravno, opet prljavu kampanju ko nego Milovan Brkić. Zamislite to neznanje. I zaista treba neko se pozabavi u državi Srbije kako on može sebe da promoviše da je on novinar. Novinar treba da bude obavešten čovjek i obrazovan čovjek, kulturan čovjek. Obrijan, namirisan. Da izgleda bar kulturno. Ako ne zna kulturno da priča. I zamislite da oni mogu da kažu za Intelligent News da je to moj. Čak i onaj u Dangi, ne znam već koga je intervjuisao, bar je Danga tu rekla onako normalno, pa kaže kakve su to gluposti, kako Sandulović može da bude vlasnik toga. Ko može da bude vlasnik Intelligence News? Sa potpisom iz Lenglija. Da li ljudi shvataju ko su ti ljudi tamo? Da li ti ljudi shvataju da njih ne može da kupi niko? Ne postoji taj milijarder na svetu koji njih može da kupi. Ne postoji predsjednik Amerike koji njih može da kupi. To je Langley. Gospodo, vi shvatate ko su ti ljudi? Kakva je to organizacija? Da nekome možda padne na pamet da izgovori takvu glupost.
Pa ja bi bio najmoćniji čovjek na svetu i jedini na svetu koji bi to mogao da uradi. To su takve morbidne laži koje imaju atak na zdravu inteligenciju. Da je neko nekim objasni šta je u Lengliju? Ko su ti ljudi u Lengliju? Šta oni rade? Koliko njihova reč, ne rečenica, svaka reč ima značaje, ima težinu. Ima odgovornost. Mislim, pretpostavljam da znaju da je Langley CIA. Pa, treba objasniti, pa evo neka im objasni taj Brkić. Ja samo kažem, da li je moguće da neko može toliko nepismen da bude? I da neko komentariše sada njihovu izjavu, zašto su i oni rekli da sam ja budući predsjednik Srbije? Ja ljude ne poznajem, pa ne možda poznate te ljude. Mislim, shvatate to? Apsolutno. Mislim, ja ne mogu da razumem, Katarina, stvarno ne mogu da razumem taj stepen neobaveštenosti i nerealnosti. Dokle su oni ovaj narod zatucali? To je vam pameti. I sad ja njih platim. Zamislite to, kako je to glupost. Pa da li, to ne može ni da bude sa i desnici. Mislim, to je obaveštena zajednica, to je administracija. Ljudi moraju da shvate jednu stvar. Ta obaveštena zajednica, ona ne gleda da li je neko demokrata ili republikanac. Oni gledaju nacionalne interese Sjedinjenih Američkih Država. Oni se bave unutrašnjom bezbednošću. Oni se bave bezbednošću Evrope i svetskom bezbednošću. Oni mogu da naprave šta hoće. Ali ako naprave, oni znaju zbog čega prave. Nije to razularena banda. I ne može njih niko da nazove. Nijedan predsjednik kaže radite vi ovako, radite onako. Mislite kao što je ovde? Pa nije to, pa naravno. Pa ja se borim da sutra postoji takva služba u Srbiji koja štiti nacionalne interese Srbije. Da moramo da napravimo koji su to nacionalni interesi Srbije. 10 tačaka. Koje su nepromenljive. Može da dođe sutra Nikola, ne Nikola, Milan, Dragan, kogod dođe. Nacionalni interesi su nepromenljivi. Političari su promenljiva kategorija. Nacionalni interesi i pravci Srbije u budućnosti su nepromenljivi. To je poenta. Zato se ja borim da se raščistimo sa prošlošću, da komunizam nestane, da gradim nešto novo na zdravim temeljima. To je problem. To što je Amerika prepoznala u meni nešto što ovi ovde ljudi i neki još uvek nisu, nažalost, to je tragedija Srbije, jer gubimo vreme. To je poenta. I Amerika je shvatila to i Amerika hoće to. Ona hoće mir u Srbiji, hoće zdravu atmosferu, hoće da građani osete demokratiju, bolji život. Oni hoće da pomognu preko mene jer znaju da neću da kradem. Neću da ukradem građanima Srbije 25 milijardi dolara. Neću da se bavim drogom. Neću da trgujem oružjem, decom. Neću da se bavim terorizmom. Svim onim što su optužili Aleksandra Vučića. Upravo ti ljudi. Iz Langlija. To je to. To je poenta. To je poenta i to njih boli sada zašto su ti ljudi eto izabrali mene i rekli su ne Đilas ne postoji, ne Vuk Jeremić ne postoji. To nek pitaju njih. Kao što kaže ovaj mučenik, Brkić, kaže, on je kontaktirao Pentagon. Evo, a ja ga molim da nam pokaže kako on to kontaktirao Pentagon i koga iz Pentagona uputio na američku ambasadu. Znamo ste s čime se on služi? Koliko je to nenormalno? I ljudi koji su neupućeni, oni to gutaju. Da. Ljudi, jeste normalni, šta je s vama? Znate šta je Pentagon? Ljudi moji, jedan Milovan Brkić piše Pentagon. I oni odgovore Milovan Brkić, kaže, ne, Milovan Brkić, vi obrati se ambasadi. Ambasada je uslužni centar. Ambasada daje vize. Preko ambasade se isporučuje pomoć finansijska Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji. Godfrey ide, jede ćevape, mučkalice, uživa, slika se sa Vučićem, priča srpski, trudi se i sve to. Ali on je ograničenog karaktera, on ne donosi političke odluke. Ambasada ne donosi političke odluke. Ambasada ne bira ko će biti predstavnik ili izbor Amerike sutra u budućnosti. Shvatite to, ljudi. Da, to radi State Department. Pa to radi State Department, radi Pentagon, radi služba za nacionalnu bezbednost. Upravo oni što pišu sve ovo.
Da. Ljudi su i donekle bili šokirani. Ja sam i slušala taj dan gde je taj neki novinar komentarisao poslednji članak koji kaže da je daleko ozbiljniji, da su prethodni bili tabloidnog. Mislim, da uopšte dopusti sebi da prokomentariše, da mogu da budu tabloidnog naziva. Molim vas, Katarina, da ne zaboravim, vrlo bitno. Ono što je za mene izazvalo zaista ono do kraja gde sam se smejao, zaista nisam mogao da izdržim. Da je Milovan Brkić komentarisao odabir Intelligent Newsa i Rich TV-a i New York Timesa, svi koji su pisali o meni, da je zapravo to bio poziv opoziciji, da se opozicija uozbilji, jer tobože moj, Amerika upozorava opoziciju, da se opozicija probudi, inače će oni mene takvog nikakvog da stave i da dovedu na vlast. Zamislite šta čovek okreće, kakve gluposti priča. Prvo, da bi se Amerika brukala da protežira nešto što je ispod njihovih kriterijuma. Znači, prvo to. Drugo, da mu pročita neko tekst, da su oni u tekstu lepo napisali, lažna opozicija, Đilas i Jeremić. Đilas i Jeremić ne, Sandulović da. Pa kako je to buđenje opozicije? Evo nek nam objasni taj genijalac, taj intelektualac Milovan Brkić, ali nek popije 1-3 rakije pre toga ili nek uzme neko drugo stimulativno sredstvo koje uzimo i više ekrona. Zamislite, ne mogu da shvatim. Možete vi da shvatite to, Katarina? Ne. Kako je to upozorenje opozicije? Kaže, vi ste loši, ovo je pravo. Nek mi objasni to logiku. Da, to je verovatno on ima tu planinsku logiku njegovu. Njegovo tumačenje. Verovatno, da. Verovatno to tumačenje, znate? Da, pa tumačenje možda i analitike ove naše BIA koja... Jedva čekam početak sudskih sporova s njim. Verujte mi, zakleo sam se. Milovan Brkić neće postojati kao novinar u smislu da će imati mogućnost bilo na koji način više da dezavuiše. Treba mu se oduzeti dozvola da piše. Da, ali njemu neko daje inpute. Pa ti koji mu daju inputi više neće postojati. Razumete, ja se sećam korene. Ajmo da vidimo i službe koja. Meni su već i službe javljali su se. Ljudi su pametni. Ljudi su prepoznali promene. Shvatili su na vreme. Shvatili su na vreme. Upravo da se nadovežem na to, komentari neupućenih ljudi na taj poslednji članak US Intelligence Newsa, određeni ljudi su apsolutno pogrešno protumačili sam tekst, posebno kada je reč o smrti 3 milijardera u poslednje 3-4 nedelje. Znači, to govori o tome da ili nemaju da komentarišu, ili apsolutno moraju da imaju potpune informacije da bi komentarisali određene stvari. Ili to rade namerno, Katarina. Katarina, jednu stvar da raščistimo za sve naše gledalce i pratioce. I oni koji su poslali nama, to svi znaju ko nam je poslao i koliko pre svih. Sećate se, sam ja izašao. I zato sam rekao, naša borba je jedina koja prati, koja vidi da ono što najavim ja, da to tek kasnije dođe. 2 dana pre. Znači, neko je u tesnoj saradnji sa nama, informativno i nikako drugoj, što je i normalno. Naravno. Trebamo da budemo upućeni u događaje koji će se desiti. Zamislite kad je neko okrenuo, kao što su okrenuli ovo kao upozorenje opoziciji. Nije upozorenje opoziciji, nego to je jasan znak opoziciji i poruka opoziciji. Znači, vi ne možete da tražite tu ništa, jer vi niste ti. Vi ste imali svoju šansu. To je tako je, zbog korupcije i zbog svega. Zamislite da neko sutra može da bude predsednik Srbije koji je bio umešan u korupciju u Ujedinjenim nacijama. Zamislite taj skandal. Pajte, molim vas. Ali Brkić je hvalio Jeremića. Pa dobro, pa vam jasno vam je. Naravno, sam se nadovezujem. Pa jeste vidjeli kako su mu napisali mail? Dobro, gospodin Brkiću, bavite se vi vašim odabirom. Što vi ne hvalite vaše kandidate? Kako ga navlače tog čoveka, da vidimo ko stoji za njega? Ajmo da čujemo ko je vaš kandidat, Milovane Brkiću. Ko? Mnogo? Šta hoću da kažem što se tiče ubistva tih 3 milijardera? Oni su okrenuli i te milijardere su stavili na suprotnu stranu, na svetlu stranu umesto na tamnu.
Ti milijarderi su bili finansijeri ugovora i sprovođenja tog velikog reseta. I duboko povezani sa Kinom. Tako je. Jedan je zastupao Huawei, jedan je zastupao 5G mreže i tako dalje kineske. Znači, oni nisu na svetloj strani. Oni su pripadnici tamne strane. Jer, kad možemo slobodno kažem, egzekuciju je izvršila svetla strana, koja neće da dozvoli takvu vrstu globalizacije i porobljavanje čitave planete. Oni su okrenuli sasvim drugu priču. Da li neznanja ili nerazumevanja engleskog jezika ili zdrave logike ili namerno, uglavnom tako su izašli u javnost, što je apsolutna laž. Nemojte da građane Srbije dezavuišete večito vašim komunističkim nameštenim pričama. Oni za čas od normalnog čoveka naprave kriminalca. Od kriminalca naprave sveca. Pa to je zato što oni ne znaju da je veliki reset zapravo krug smrti. Tako je, u ko je ušao tu i iz toga neće izaći. Tako je. I opet se vraćamo na Rič Tevenju. Pa ko je pokrenuo celu tu priču? Pa ko je otkrio celokupnu priču i povezanost Aleksandra Vučića sa svim tim ljudima? Rič TV News. Rič TV News i Intelligence News. Ali Rič TV News je perjanica slobode, demokratije, govora i istine koja curi preko nas u Srbiju ulazi. I sad će neki volšebni, koruptivni, da ne kažem šta, MB, već kako ga oni zovu, novinarska i tako dalje, šta je? Prostitute, možete da kažete. Da on sad komentariše ko ste vi i sad će on da razotkrije ko su oni. Prostitute je koristio general Kumar, državni ministar spoljnih poslova Indijske unije, kada je govorio o delu medija u svojim tweetovima. Ja hoću da, neko ne kaže, to nije izražanje. Ja hoću da kažem da su Rič TV News je blag naziv dao ono što treba bude pravi naziv za Milovana Brkića. Ja sam razgovarao s vama i videli ste da sam bio ponako, rekao sam sad je dosta i ovo je prešlo mere. Znate, prvo su mi vređali ćerku, pa su onda pisali da sam seksualno opštio sa majkom, pa sa ćerkom svojom. Pa su mi od sina u Splitu napravili narkomana. To je sve Višekruna, Davor Bošković i tako dalje. Ja ću sutra biti u policiji i ponovo po prijavi toj javni tužioc traži dodatne informacije i ja ću da objasnim ko je taj čovek i ko je sve učestvovao u tome. Zajedno ta Snežana, ta Svetlana Đajić, ima snimak gde su svi govorili, ti skriveni glasovi, Višekruna, Davor Bošković, Saša Rudić, Filip Lončar, inače koji je promenio ime, jer stideo se svog oca koji je musliman i prezime, i mora da se na kraju razotkrije ko je Capo di Capo. Izgleda Capo di Capo je Milovan Brkić, jer videli ste zadnji intervju Davora Boškovića kod Milovana Brkića, počinje, nisu snimali, gde Milovan Brkić psuje meni majku i preti mi da će on meni ovo i ono. Prema tome, ajmo više da raščistimo tu grupaciju. Iako sam rekao da ću očistiti sve ću ih očistiti da se zna ko su i šta su. A ja sam, evo, otvoren, neka policija izađe u javnost sa javnim saopštenjem da li sam ja lice iz kriminogene sredine, da li se protiv mene vode krivični postupci, da neko iz ovde opštine Savski Venac kaže ko je vlasnik ove kuće ovde, da se pokažu gde su te prijave i dokazi da ja nekome dugujem, gde su dokazi da sam ja narkodiler i tako dalje. Gde su ti dokazi? Ne rekla, kazala, koje kakvih primitiva. Mislite zvanične institucije da izađu? Dajte, molim vas, zvanične institucije sa zvaničnim dokumentom. Da. A ne polupijane, poludrogirane priče pojedinih stvorova. Slažem se. Vaše hitno saopštenje od nedelje koje kaže da je Aleksandar Vučić potpisao tajni ugovor i da ga je uskladio sa ciljevima velikog reseta Klausa Švaba, koji govori da taj reset povlači sa sobom transformaciju društva koja rezultira trajnim
ograničenjima sloboda, masovnim nadzorom, dok se čitavi sektori žrtvuju, ne bi li se ojačao monopol, hegemonija farmaceutskih kompanija, globalnih lanaca, digitalnih plaćanja. Čitavi sektori nestaju, kao što vidimo. Sektor ugostiteljstva, turizam, sektor usluge, frizerski saloni, zanatlije. Recite vi meni šta je to što je Aleksandar Vučić potpisao i da li je time on uništio budućnost Srbije i mladih ljudi u Srbiji? Da, to možemo da formulišemo na takav surov način. Znači, pod ovim okolnostima i da sve ostane nepromenljivo što se tiče promene vlasti ili zamene Aleksandra Vučića kao što je bilo u planu, videli ste i da smo imali tu prepisku, da se nađe alternativa koja će nastaviti ono što je Aleksandar Vučić potpisao, ja mogu slovno kažem da Srbija neće postojati. Da će Srbija ekonomski biti potpuno svedena na nultu tačku, da ćete svi biti jednostavno eksperimentalna bića na kojima će se sprovoditi sve moguće tačke manipulacije uma, kontrole uma. Vidite kako oni stalno, oni malo popuštaju mere pa zatežu mere. Pa popuštaju, pa nešto čitam da li je moguće da onaj kon izjavio da, ne znam, učesnici svadbe moraju svi da budu vakcinisani. Mislim, ne možete poljubiti mladu. Gledamo ljudi redu u restoranu, on skine masku, pojede, vrati, mislim. Tačno ono što su napisali. Tačno naši prijatelji iz Amerike što su napisali šta će se dešati. Sve se dešava. I kontrola uma, i uništenje ekonomije, uništenje odnosa ljudi između sebe, distanca, nepoverenje, razgraničenje. Delimo ljude na vakcinisane, nevakcinisane, ti si protiv, ja nisam protiv, ti si za Rusiju, ja nisam, ti si za Kinu, ja nisam. Što nisi stavio masku? Ljudi jedan drugome, da li su za pravo neki ljudi da nekim ljudima prebacuju zašto nemaš ti masku? S kojim pravom? Šta ste vi? Hoću da kažem dokle to ide. Evo, sad su počeli novi tekstovi da ima ljudi koji su primili drugu i treću vakcinu i nisu proizveli antitela. I smišlja se šta će to novo primiti. Ali da se ne bavimo vakcina. Vakcina je ovde minorna stvar. Ovde se radi o mnogo opasnim momentima. Potpuno monstruoznim, satanističkim planom. Da. Gde smo mi hteli, ne hteli, uvučeni zbog jednog bolesnog čoveka. Šizofrenog. Koji ima patološku mržnju prema Srbiji. Koji se sveti za sve ono kroz što je prošlo 20 godina prema što je došao na vlast. Koga je Šešelj totalno uništio, razorio. Mu razorimo psihu, rasuđivanje i sve. On je pun mržnje, mržnja, mržnja, mržnja. Stalno se sveti. Ali ovo sada više je nebitan je on. Sad je postalo pitanje šta će biti s nama. I da li će ljudi prepoznati signale koje dobijamo iz Amerike, gde nam se ukazuje šta nam se sprema i kažu nam ljudi tonete, imate izlaz ovde. Evo vam čovjek, dajemo vam informacije, sve tačne informacije. Šta da uradite ako neko neće? Šta? Zamislite, ja samo kažem, Katarina, vama pričam, zamislite sad da nema nas, republikanaca. Evo, nema republikanaca. Ja kažem, okej, pobedili su me primitivci, ajmo, idemo, Katarina, idemo svi naši ljudi, ajmo, idemo. Šta bi se desilo? Evo, nek razmisli ljudi. Da nispane ja sad nešto sam se predomislio. Ne, nisam se predomislio. I ostaću do kraja u ovoj igri. Sve ono što sam obećao ispunit ću. Bože zdravlje. Ali zamislite samo da to nije tako. Koja je alternativa? Kakvi su planovi? Novi sukobi na Kosovu? Mrzi Hrvate dok si živ? Mrzi muslimane
dok si živ. Ništa mi nismo krivi, svi su krivi, samo mi nismo. Živeo komunizam. Ajmo braća Kinezi. To su ozbiljne stvari, Katarina. Da, ništa nećete biti, a bit ćete srećni. Tako je. To je poenta. I evo, šta smo? Šta smo? Da, to je ugovor o stvaranju robusnije međunarodne zdravstvene arhitekture za buduću pandemiju. Znači, već planiraju buduće pandemije. Potpisnici tog ugovora jeste premijer Fidžija, Portugalije, Rumunije, premijer Ujedinjenog kraljevstva, Ruande, Kenije, predsjednik Francuske, nemački kancelar, predsjednik Evropskog saveta, premijer Grčke, predsjednik Republike Koreje, predsjednik Čilea, predsjednik Kostarike, premijer Albanije, predsjednik Južne Afrike, premijer Trinidada i Tobaga, premijer Holandije, predsjednik Tunisa, predsjednik Senegala, premijer Španije, premijer Norveške, predsjednik Srbije, predsjednik Indonezije, predsjednik Ukrajine, generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije, predsjednik Hrvatske i Italije, premijer Italije. To su države koje su potpisale taj ugovor o velikom resetu Klausa Schwaba. Zašto građani nisu upoznati s tim? Zašto to nije bilo u Skupštini, u parlamentu? Zašto se o tome nije raspravljalo? Ko je donao odluku u ime svih nas da na takav način mi uđemo u nešto što je monstruozno? Ko je vršio procenu toga? Ko je glasao za to? Možda su oni glasali, možda su imali tajno glasanje u vladi. Ili su imali vanrednu skupštinu koja ne bila za javnost pa su izglasali. Ako nisu, ako je samo to Vučić uradio, za njega je malo 10 doživotnih robija. Ali to ne znači da oni nemaju odgovornost. Znaju sada šta se desilo, šta će sada da preduzmu. Ako budu i dalje ćutali, znači da i oni snose istu odgovornost. To im ja sad kažem. Pa krizni štab postupaju po toj agendi. Vidite šta se dešava. Krizni štab, ja vam garantujem, Katarina, da krizni štab dolaskom na vlast Republikanske stranke sigurno će svi biti prvi 6 meseci u istražnom zatvoru. Sigurno. Samo neće gospodin Nestorović biti tu. Koji je član kriznog štaba, koji fakat su ga stavili tu, koji nije ni išao na njihove sednice. Da, povukao se. Svi ovi drugi, gospodo, imat ćete vremena da razmislite u samicama šta je bilo tu ispravno, šta nije, šta je bilo dobro za građane Srbije, šta nije. Sigurno ih niko neće osuditi za nešto za što nisu krivi, ali za ono za što se ispostavi da su bili krivi i koje su to bile posledice na psihu ljudi, na ekonomiju, na sam život, ko je izgubio život zbog toga. Gospodo, pa neko mora da odgovara. Pa nismo mi klikeri ovde. Pa gde je opozicija? O čemu opozicija priča? Ste videli o čemu pričaju oni? Trla baba lan da joj prođe dan. Ko se hvata tu u ovih vrućih tema? Ko? Samo Republikanska stranka. Ko je obavešten do te mere da znamo sve agende koje su potpisane, a koje nisu u skladu sa našim odlukama i nisu za dobrobit zemlje? Ko iznosi? Samo Republikanska stranka. Ko se prihvatio te odgovornosti da to kaže građanima na pravi način i da im da dokaz toga? Ko? Samo Republikanska stranka. Gde je kraj tome? Šta očekujete građani Srbije od ovih drugih vaših simpatizera? To je s vašeg odabira političkog. Što ih ne postavite to pitanje? Gde ste vi u tome? Šta vi mislite o tome? Neka daju komentar. Što se prave ludi? Svi se prave ludi na ovaj potpisani ugovor o velikom resetu, tako? Đilas se pravi lud, Jeremić se pravi lud, Obradović se pravi lud. Mislim, Šešelj nije političar, to je cirkuzant. Radulović ćuti. Čemu se radi?
a ovo drugi pokret i to nešto komentarišem. Pričam o onim ljudima koji su se tu prikazali, koji su neki pandam, moji politički protivnici sutra, rivali u nekom nadmetanju i nuđenju boljih poslova. Hoćete da kažete da oni zapravo su tu da bi nastavili agendu u trenutku kada... Znači da je neko iz te lažne opozicije, ne kažem da su svi lažni, ali Amerika ih je stavila sve u jednu grupu. I iz cele te grupe su izdvojili mene. Zašto? To nije pitanje za mene, to je pitanje za njih. Ja nisam pitao, ja nemam pravo da to pitam. Pa kaže da ste vi jedini koji je politički uhapšen jer ste se protivili kineskoj ideologiji ovde u Srbiji. Ko se još ovde protivi kineskoj ideologiji? Niko. Niko. Ko se protivi tom komunističkom režimu koji se ponovo implementira u toj jačini, u toj težini, kao što je bilo 45. u Srbiju preko Kine? Ko sem mene? Niko drugi. Zašto? Pa zato što su to potomci tih komunističkih ideologa koji su satrli Srbiju i razbili Srbiju i opljačkali. Svi su oni naslednici, njihovi roditelji, babe, dede, pradede, svi su bili komunisti. Videli ste razgovor jedan koji je bio, pa smo počeli, kad kažu, mi znamo od vašeg dede još. Vi niste komunisti. Da. Sandulovići nisu bili komunisti. Lupetanje, neću ni da ga uopšte reklamiram, onog Baštovana Miloševića, nije ni kafe kuvarice Baštovan, što ga je razotkrio Pavković, o mojoj porodici pričaju ljudi koji ne znaju ništa. Dokaz koliko sam različit je upravo i ta cenzura koja je i dalje toliko prisutna. Koja je razlika između N1 i RTS-a i Pinka? Ne postoji. Ne. Isto. Isto. Sve apsolutno isto. Apsolutno isto. Oni vam daju, imate izbor crno i crno. Belo ne postoji. Imate prošlost i prošlost. Jer svi su prošlost. Vučić je prošlost, loša prošlost. Žuti su loša prošlost. Đilas loša prošlost, Jeremić loša prošlost. Znači, birate prošlost i prošlost. Ne birate budućnost. Ja bih htjela da se osvrnem na sledeći deo koji se spominje u članku Rič TV Newsa, a koji govori o delovanju Aleksandra Vučića 1992. godine u Sarajevu na Jevrejskom groblju, gde je kao snajperista ubio nevine ljude. Ozbiljna optužba. Da. Ozbiljna. Od ozbiljnih ljudi. I Aleksandar Vučić se ne oglašava. Ne. Vidite. To bi bilo isto kao da sam ja sada ignorisao ove primitivce koji su izmišljali ovakve laži o meni. Znate, ignorišite do jednog momenta, ali kad vas neko tako ozbiljno optuži i izokrenu totalnu istinu, vi hteli, ne hteli, morate da reagujete, tako? Znači, ne može da prođe ta logika sad Aleksandar Vučić, on je mnogo veliki, on je mnogo važan i on ignoriše kao laži. Ovo nije obična laž, ako bi on rekao da je laž. Ovo je ozbiljna optužba koja će ga dovesti sutra na optuženičku klupu u Hagu. Šta ja govorim stalno? Šta je američki obaveštajni izvori, šta su napisali? Gospodin Sandulović je bio u pravu, Aleksandar Vučić je ratni zločinac. Da li je to Amerika napisala? Da. Da li ja to govorim zadnje 2 godine? Da li sam najavio odlazak Tače u Hag? Svi su se smeli. Kako je komentarisao Aleksandar Vučić odlazak Tače u Hag? Tišina. Otišao mu drugu Hag. Tuga. Kao da nije ni postojao. Pa da. A on mu je kao neprijatelj. Sećate se one retorike, mi ćemo ovako, Tačije, kriminalac, Dačić, mi ćemo Tačija. Tačić ode u Hag, mesto kažu, bravo Hag, čestitamo. Nema više one priče, pa vi samo hapsite Srbe. Mesto su čestitali Hagu, bravo, uhapsili ste ratnog zločinca Tačija. Čestitamo Srbiji. Zadovoljili ste pravdu, srpsku pravdu. Ni slova. Ni slova. I šta sad radi Aleksandar Vučić? Pravi se mrtav kad oni kažu ubijali ste sa jevrejskog groblja, sa one visine gde su dole u Sarajevu 3 godine ljudi pili mokraću. Ubijana su deca kao da su zečevi.
I neko će meni reći, ti si loš Srbin, ti to optužuješ. Naravno da optužujem. Samo zamenite uloge, kako bi vama bilo. Evo što neću da merim šta će neko misliti o meni zbog takvog mog stava. To je prvo ljudski stav jedan. Normalan stav svakog normalnog čovjeka. Ali nije samo Rich TV News i Intelligent News dali tu informaciju. Ja sam dobio tu informaciju iz veoma obaveštenih krugova Bosne i Hercegovine. Nikad ne znam taj čovjek s kim se dopisujem. Da li je novinar, da li je sledbenik službe jedne. I koji svaki put kad mi je dao informacije bile su filigranski tačne. I ja mu verujem, već godinama smo u kontaktu. I on mi je prvi napisao to. Prepoznaće se on. Ime mu počinje sa A. Prepoznaće se. Neću da otkrivam moj izvor i neću njega dovodim u situaciju neprijatnu, ali on će se prepoznati i on je prvi koji mi je napisao tu informaciju. Zašto se Aleksandar Vučić boji toliko Šešelja? Što mu plaća mesečnu apanažu kad treba da laje? Malo na Lončara, malo na Sinišu Maloga da ih vrati, da ih drži, jer on mnogo zna o njemu. Mnogo zna o njemu. I ovo je sad zadnji bedem odbrane. Ali vratit ćemo Šešelj, to je podmuklo, to je taj je osvetoljubiv. Vratit ćemo on na jedan određen način. Ali poenta je da mi imamo predsjednika koga obaveštena zajednica Amerike optužuje da je narkodiler, da je ratni zločinac, da je terorista, da je psihički obolelo stvorenje, ozbiljno obolelo. 6 šifara. 6 šifara i da je on opasnost po nacionalnu bezbednost Amerike. Ne znam šta fali tu. I da je gori od Escobara, narkodiler. Kažite mi šta su propustili. I vi u Srbiji svi čutite. I vi, lažna opozicija, na takve optužbe i dobijene informacije, zahvaljujući republikanskoj stranci i poštovanju i ugledu koji mi imamo u svetu, mene ovde mišljenja primitivaca ne interesuje. To nije merilo mog kvaliteta. Merilo mog kvaliteta je ono što ja dobijem sa strane iz sveta i kako me ljudi doživljavaju i na koji način me opisuju i s kojim poštovanjem sa mnom pričaju, bili ste tu i kako me nazivaju. Jer ovde je totalno izvito pereno sve. Ali opozicija srpska ćuti na to, Katarina, to je poenta. Da niko ne komentariše jednu optužbu takve vrste za Aleksandra Vučića. Jednu samo. Ni jednu, oni ćute. Šta vam to govori? Šta vam to govori? Govori da je to sve jako loše. To govori da je Rich TV News lepo napisao sada. Lažna opozicija. Da. Došli smo opet na to, tih nevažnih medija, kako ih oni nazivaju. Koji ti nevažni mediji faktički propagiraju? Pa mislim. Ja sada isto hoću da ekskluzivno kažem jednu stvar koju smo upravo dobili od naših prijatelja iz Amerike, gde se upućuje lično vama, da vas informišem da postoji i drugi slučaj kao što je Cvijan u Srbiji i da je reč o novinaru Vuku Jovanoviću koji je ubijen i da se ta tajna od javnosti čuva već 1,5 dana. Cela stvar je isti potpis kao kod ubistva gospodina Cvijana. Srpska javnost mora da bude informisana o tome. Hvala vam. To je sad dok smo pričali stiže? Upravo. Znači, novinar Vuk Jovanović koji je ubijen. Sad ću da opet, eto, koliko se mi ne spremamo za naše razgovore, intervjue, obraćanje. Vuk Jovanović je imao aktivno kontakte sa mnom. Ja imam i prepiske sa njim. Vuk Jovanović me je zvao jednom prilikom pre 1-2,5 godine kad mu je policija upala u stan.
kad su ga vodili pretresi se. Vuk Jovanović je bio teško pokretna osoba, on nije mogao da hoda. Vuk Jovanović je bio čovjek koji je bio duboko povezan sa obaveštajnim strukturama Izraela i Amerike. I imao je slike sa ozbiljnim segmentima američke vlasti tada. Znači, Vuk Jovanović je čovjek koji je živeo u tako nehumanim uslovima zadnjih godina da je to bilo strašno. Ja sam dobio informaciju da je njegova smrt jako bila čudna i da je soba bila puno krvi. To je isto kao što se prikrivalo ubistvo jednog mladog čoveka od gospođe Suzane Šutovca, sina. Gde se pominjao i Vladimir Božović koji je išao kasnije kod majke, a pričalo se da je on nastradao od narkotika, a soba je bila puna krvi po zidovima. Ja nisam u kontaktu sa njom više iz drugih razloga, jer je podlegla pritisku Aleksandra Vučića kad sam bio u Londonu i kad smo se sukobili, vršili su pritisak na nju. Žena je bila očajna, tela istinu za dete. Ali bez obzira što nismo u kontaktu i što je ona na jedan način razočarala, istina mora da se zna. Njeno dete je ubijeno ovde u Beogradu. I učestvovala je policija. I to ubistvo je sakriveno. Scotland Yard je radio obdukciju i naš čovek ovde sa VMA je radio obdukciju i rekli su da je ubijen. Pitam Vladimira Božovića šta je radio u to vreme u Londonu kod te žene i šta su lagali. Zašto sam to sad rekao? Nadovezujem se na Vuka Jovanovića da je njegova smrt isto bila tako, na kraju opisana. On je iznosio ozbiljne optužbe. On je bio nekada nekontrolisan u svojim izlivima jer imao je disbalans taj psihički zbog svog fizičkog stanja izgleda, jer čovjek je izgledao sasvim drugačije od onoga u što se kasnije pretvori. Žive je jako teško, siromašno, u jednom suterenu i tako dalje. Svojevremeno sam išao da ga obiđem, bio je baš Dragana Kuzmanović je bila tada sa mnom i Josip Bogić prvi put kad sam ga vidio. I Dragana Kuzmanović je imala ljudskosti prema njemu, dok Josip Bogić surovo ga gledao, jer zaista su bili nehumani uslovi. Ali sam bio u kontaktu s njim i on je čovjek koji je znao da mnoge stvari najavi koje su bile ovde neverovatne i ljudi su se smejali, a u stvari su se dešavali. Ozbiljno je bio obavešten. Znači, bio je vezan za obaveštajnu strukturu Izraela i za obaveštajnu strukturu Amerike. Ali suština da se njegova smrt od javnosti krije 1,5 dana. Pa, tako otprilike. Tako otprilike. Ne bih se iznao, on je bio pod ogromnim pritiskom ovog režima. Kažem vam, zvao me dok je hapšenje bilo u toku. Otimali su mu telefon, on je vrištao. Neverovatno kako se sve se slije nekako do mene. Oliver Ivanović je došao 2 meseca pred smrt, rekao, spreti mi Aleksandar Vučić. Cvijan pobegao iz zemlje i došao da se zaštiti prvo u republikanskoj stranci kod mene, pa pobegao iz zemlje od Aleksandra Vučića. Tako? Da. Pa kako sam ja prošao, videli ste i snimak. Hvala Bogu pa je snimak bio. Videli ste ono upadanje, se onako upada s pištoljima, razbije vrata. I puškama. Puškama, zamislite to. Tako su upali kod čoveka, on je nepokretan bio, on nije mogao da ustane s kreveta, on je hodao sa 2 štapa pomagala, on je bio, čovjek se izobličio od bolesti. Nekontrolisano i mokrio se, i nije imao osnovne uslove za život, ni za lekove. Znate, on je bio nekad naporan u razgovorima i sve, ali čovjek je bio patriota i bio mnogo obavešten. Gospodine Sanduloviću, da li imate poruku za građane Srbije? Imam poruku. Imam poruku i želeo bih kroz tu poruku da pokažem koliko sam zabrinut. Zabrinut sam iz više razloga. Melanholija je obuhvatila Srbiju. Predala se Srbija. Uplašila se Srbija. To nije moja zemlja.
To nisu moji ljudi. Zlo je nadvladalo. Primitivizam je postao sastavni deo našeg života. Kao da je sve utihnulo. Kada sve utihne ovako, dve stvari se dešavaju. Totalna propast ili će da na kraju pobedi bes. I bit će zaista haos. Što je govorio na Jovan Bakić, jurit ćemo vas po ulicama. Ne vidim izlaz, alternativu, sem da Srbija progleda i da shvati da neke stvari moraju se postaviti na svoje mesto i da neki ljudi moraju da dođu na to mesto da bi pomogli svima. Da se zaborave sujete i kompleksi. Da, u ovom trenutku sam ja izbor za Srbiju. Da, u ovom trenutku imam pravu podršku. Da, u ovom trenutku imam rešenje. Da, u ovom trenutku imam snage, zdravlja i viziju da nam pomognem. Nemojte da slušate pojedince koji imaju komplekse. Možda se ja neću svideti mnogima, ne sviđa se kako izgledam, možda nekome zvučim arogantno, možda nekome se ne dopadam na način na koji im to govorim. Ali oni treba da gledaju suštinu, rezultat onog što ja predstavljam je boljitak za sve. Šansu koju Srbija ima preko mene da zajedno sa Amerikom, uz pomoć Amerike, se oslobodimo komunizma, ropstva u kome jesmo sada, propasti koja je nad nama, da se oslobodimo kineske hegemonije koja je zavladala ovde. Mi nemamo zemlju, nemamo resurse, nemamo lidera, nemamo predsednika, nemamo premijera. Mi imamo poslušnike koji su nas stavili pod čizmu Kineza, prodali su nas. Pa kao što se desilo u Crnoj Gori, videli ste šta je sad problem. Sad se traži Luka Bar. Sad Evropa neće da da pare da se vrati Kinezima. A svesni su, ako Kinezi uzmu Luku Bar, pa to će biti prst u oko NATO, jer je NATO u Crnoj Gori. Pa zar mislite da će NATO da dozvoli da Kina može da ima luku, da može da uvozi drogu, da uvozi oružje, da može da se pozicionira vojno, obaveštajno, u sred sedišta NATO-a? Pa šta to znači? Pa to je sukob neminovan. Da Vučić sada gaji i podržava to. Vučić je taj koji agituje da Kina uzme Luku Bar. I zato je sada Đukanović dobio direktno direktivu od Amerike, sad vam govorim otvoreno, da se suprotstavi Aleksandru Vučiću, da ga on politički uništi ovde, jer on ima svoje segmente u policiji i u sudstvu. Đukanović je jako ovde implementiran u Srbiji. Poruka. Osvestite se i počnite da mi verujete. Pustite me i pomozite mi da vam pomognem. Ne treba mi ništa od vas. Ne treba mi kuća. Ne treba mi kola. Ne trebaju mi žene. Ne trebaju mi muškarci ko njima. Treba mi mir, budućnost, da mogu da odem s ovog sveta, da znam da sam ostavio budućnost mom detetu, a da ne mora da ode iz ove zemlje. Deca iz Bosne, sa Kosova, iz Hrvatske, iz Makedonije, peru guzice u Nemačkoj i ne mrze se tamo. Tamo mogu da žive zajedno. A ne možemo da živimo ovde svi zajedno. U čemu je problem? Problem je u Aleksandru Vučiću, koji će uvek da to traži, u Šešelju, u Vulinu, u Dačiću, u komunistima koji su ovde, imaju jezgo, dovekli su Kinu, napravili su nam problem koji nikad nismo imali. Najveći problem u istoriji Srbije se ovog trenutka dešava. Da li to može Srbija da shvati? To je generalno moja poruka, da shvatite opasnost u kojoj smo. Pazite, to nije onaj sistem komunjara koji smo mi imali ovde sa ovim vošebnim, lažnim komunistima koji su pričali o komunizmu i o jednakosti, a slali decu u London, u Njujork, u Švajcarsku, u Rusiju na školovanje. I imali tajne račune. Nisu to te komunjare. Ovo su one komunisti, ono zlo, ono koja ubija i spaljuje metak u potiljak i naplaćuje metak porodici.
koja uzme i pobije 4 miliona ljudi kao da su se zarazili od COVID-a. Pobije političke protivnike. Vi shvatate, imamo ljude koji jedu pse, mačke, bube, bebe, sve živo. Mi imamo zlo koje je zakoračilo u Srbiju, koje je Aleksandar Vučić otvorio vrata i dao im da se oni postave ovde. Da uzima oružje, da uzima sve živo, Srbija gladna. Zadužio se milijardu kod Kineza za oružje. Srbija gladna. Kakva poruka treba da bude, Katarina? Kakva poruka treba da bude? Šta više trebam da kažem i da uradim da shvate? Amerika im otvara oči, svet im otvara oči. Ukazuju im na mene. Oni mesto da kažu, hvala Bogu, našao se čovek koga hoće Amerika, ko Amerika neće da nas kažnjava, neće da nas muči, neće da nas skinji. Amerika hoće da nas digne, kao što je digla, Amerika je digla zapadnu Evropu, Amerika je digla Japan, Amerika je digla Vijetnam, jako je ratovala s njima. Pa ljudi moji, osvestite se. Pa je moguće da ne možete da vidite toliko očigledne stvari. Pa je moguće da uvek neko sa strane mora da vam kaže šta imate. Da držite dijamant tu, a da niste svesni da je dijamant. Bacate ga, igrate se s njim. Ispada vam iz ruke. Eto, to je moja poruka, Katarina. Šta više da kažem? Šta više da kažem prvo kao čovek, a kasnije kao političar? Nemam komplekse, nemam sujetu sa bilo kim da sarađujem ko je zaista prava opozicija. Ali ne sa ovom lažnom. I ne ujedinjujem se sa lažnom opozicijom. Nemojte da mi pišete koje kakve predloge. Ali budite, građani Srbije, sigurni da ako najmoćnija zemlja na svetu smatra da trebam da dođem i ako mi daju takvu podršku kao što mi daju, da ima puno ljudi koji me podržavaju u Srbiji, a da se ovde krije. I da ću sigurno dobiti šansu da se iskažem kao čovjek i kao političar. To treba da shvate. I da ovo što rade, da rade samo kontra srpskom narodu. Ovo što Brkić radi, radi kontra srpskom narodu. Gura prst u oko Americi. Stopira mene. Čoveka koji radim za dobrobit svih i oni koji me mrze. A ne oni koji me ne vole, nego koji me mrze. Jer radim opšte dobro. Ne mogu da izdvojim te ljude iz celokupne mase. To morate da shvate. Eto, poruka je bila malo duža, ali pokušavam da se približim građanima Srbije, da shvate šta radim. Jasno. I čemu sve ovo. Hvala vam puno. Hvala vam. Do skorog viđenja, svako dobro.